А вы пишете, предпоставлям, поэзию? Поэзия умерла. Или? Нису ме звали на сахрану. А кад? Pa bila zima 94. Sve svetske novine objavile na naslovnoj strani crnim masnim slovima. Poezija je umrla. Da, da. A gde je grob? Svuda. Sad ću da najavim da ćete da pročitate još jedan odlomak iz romana. Nemojte da se trudite, nema potrebe. Gde ćete se? A znate šta, mladiću, pa ja više ne mogu da trepim vaše uvede na moj račun. Imam ja valjda pravo na mišljenje. Znaš koga mene zavole kure za tvoje mišljenje? Magarče. Prvo napiši nešto, pa onda imaj mišljenje.